pokretanje bodybuilding is powerhouse kluba Hansi Zaječara. Danas ću pokazati još jednu vežbu za vaš biceps. Vežba se zove koncentracijani pregib sa sajlom na donjem koturu lat mašine. Vežba se izvodi na sledeći način. Uzmete ravnu šipku, čučnete ispred mašine, navalite vaše laktove na kolena, podižete na gore i vraćate ručice dole. Gore se vrši udah, dole izdah. Znači, veoma je bitna kontrakcija u gornjoj poziciji i stezanje u donjoj. To bi bilo to za danas. Vidimo se uskoro.